se dana kad sam počeo da snimam lagano iz dana u dan. Poneka nova rima, dosta skinutih bitova, popunjenih papira, sad u ruci držim majk i koračam do cilja. Onda prva pesma 11. dina, dobro sećam se tog dana, bio najsrećniji ikad. Nisam imao keša, u džepu svetska lasića, u glavi jedna misao, a to je da snimam tada. Rekli su mnogi bit će nešto od tebe, to mi je dalo inspiraciju sa repom da krenem sada. Čije se ekipom u gajbi provodim vreme, nisam još zajebo školu, ali ređam kečeve. Druga kuća, studio, mikrofon, jedina ljubav, nadam se da ću da uspem i da čeka me kruna. Kako god bilo, svoj fazon ću da furam, pozdrav za one što poštuju, a hejterima kurac. Sjećam se svega kada bili smo deca, ložili se na rap, već pisali na keca. Pa onda prva pesma kod Majkija u stanu, na mikrofonu 200 dinči ripovali slavu, slikanje, vozanje, rolanje po kraju. Pa druga pesma, posveta za majku, htio sam više ali nisam umeo. Pozdrav za brata Stika što tad me je razumeo. I opet kaže sebi, opet ponovo komšilu klupica. Bili smo deca, nismo umeli da kupimo, ali sve se to izmenilo, sad rokam solo i sa ekipom Gajban Studio. Pozdrav za brata Biđija što u svemu mi je pomogao, u ovu priču me je uvuko. Ne zaboravljam koji je uvek bio tu i opet kažem hvala na svemu. Nestašan klinaca, 11 dina, prva buksna, 0-10 ekipa, limenke spreja, praznili flaše piva. I dalje iza kuće raste zelena biljka, i dalje racija, Marica juri nas po kraju. Kažu vandalizam, pozdrav za svaku zgradu, i dalje moje ime stoji u svakom kraju. To je bila ljubav, sve ostalo sitnice, ušarane ruke, prljave tike, nasmejano lice. Pozdrav za moje dame, kurve ostaćete iste, ljubav dajem jedno i to moje srce piše. Zidovi, basevi, reperi, rajteri, roleri, bajkeri, skejteri, fajteri. I dalje život živimo ko po navici, praštam svima iako nismo tako navikli. Pozdrav za moje ljude, buljaši neka ćute, ovo radim za sebe, jebe mi se za uspeh. S kim ostajem za uvek, za uvek. Sjećam se tih dana kad smo plejali na ćošku, sedeli u šteku, praznili piva bocu, pravili smo sranje, zatim vešali od Marice, kruga trošarina pa sve do bulevar stanice. Ulice tuče, ono huliganstvo, jednobrazno često bilo je tako. MJ 8-9, mi kršili smo zakon, sudovi, pupovi, stagirani skupovi, bili smo surovi, kaiševi, krvavi, druge ljude jurili dok ostali su surili. Dobro, sjećam se dana kada bili smo deci, onog gadnog osjećaja kada bolela su rebra, palice, ošiljci, bokseri i štangle. Na svakom uglu bilo je tako svakog dana, brate. Pozdrav za ortake koji po kraju bale, jedna ljubav trošarina, priča se nastavlja dalje.